Nastavlja se borba ekoloških udruženja, aktivista, meštana Doline Jadra, protiv kompanije Rio Tinto, ali i svih drugih rudarskih kompanija koje bi na teritoriji Srbije u nekom narednom periodu mogle i želele da iskopavaju litijum i bor. Ovo je četvrti dan od kada ekološki aktivisti kampuju ovde ispred predsedništva Srbije. Sada su pozvali građane da im se pridruže i u ovoj protestnoj šetnji do zgrade RTS-a, jer kažu da javni servis ne prati njihov protest i ne izveštava građane o njihovim zahtevima. Obilaze ih svih ovih dana i aktivisti drugih udruženja, javne ličnosti, političari koji im daju podršku, a podsjetit ću da je njihov glavni zahtev zabrana iskopavanja litijuma i bora na teritoriji cele Srbije i traži da to zakonom bude uređeno. Podsjetit ću da je vlada Srbije ranije pod pritiskom protesta ekoloških udruženja, pod pritiskom blokada saobraćajnica širom Srbije i blokada autoputa, ukinula uredbu kojom je planiran projekat Jadar, odnosno rudnik kompanije Rio Tinto u okolini Loznice, ali organizatori ovog skupa, organizacije Kreni promeni i Savez ekoloških organizacija Srbije, kažu da je to nameštaljka pred izbore. Oni ne veruju vladi Srbije da su zaista raskinuli sve dogovore sa tom kompanijom i upravo zbog toga insistiraju na zakonskoj zabrani. Skupština Srbije 15. februara trebalo bi da bude raspuštena s obzirom na to da su izbori 3. aprila, tako da su ostale još samo 2 dana za ispunjenje njihovih zahteva. Pitali smo ih šta ukoliko zahtevi ne budu ispunjeni, kažu kampovaće do utorka, dakle do 15. a planiraju i dalje korake. Kakve konkretno, nisu rekli.